Dobar dan. Novembar je pravo vreme za ostavljanje karfiola. On se može ostavljati u zamrzivač, odnosno zamrzavati, vaditi preko zime, a može se ostavljati i ovako salata od karfiola, što ću vam sad pokazati, odnosno karfiol u teglama. Možete ostavljati koliko god želite karfiola, znači ja ostavljam evo ovako ovu jednu teglu veliku od 5 litara. Za to mi je potrebno otprilike 1,5 glavica karfiola. Kažem, možete ostavljati koliko god hoćete. Karfiol se najpre očisti, odnosno cvetovi karfiola se podele. To je malo mukotrpan posao i dobro je koristiti nož. Evo ovako treba da izgleda, znači karfiol. To se lepo opere i ostavi da se ocedi. Za presolac potrebno je odmeriti 2,5 litara vode. U to dodamo 250 grama šećera, 125 grama soli, pola litra sirćeta i dodamo pola vinograna. Dakle, ne stavlja se konzervans, nego samo pola vinograna. I to se meša, ostavi se i 2 ova lovorova lista i ko ima može staviti i biber u zrnu. Ja sam tražila biber u zrnu, ona mi prodavačica dala mleveni. Dakle, to se sad meša dok se so i šećer dobro ne otope. Mešamo dakle dok se ne otope, a karfiol stavimo u tegle, poređamo ovako. Kad se sve to lepo sjedinilo, uzmemo znači ovaj pritiskivač i pritisnemo karfiol. Evo ovako. Vidite. I onda polako, znači ovom tečnošću prelijemo karfiol. Evo vidite. Da ogrezne. I još malo, znači skroz do gore. Karfiol treba da ogrezne. Onda se zatvori zatvaračem i ostavi negde u ostavu, ili ko ima, ko nema može i u podrum ili bilo gde, 1-2 nedelje, za 1, 2 do 3 nedelje karfiol može da se jede. Prijatno.